Moralne dileme Raskolnikova, njegov beg od stvarnosti i lutanje do konačnog priznanja u vanvremenskom i višeslojnom romanu Zločin i kazna. Često su ti motivi sa stranica knjige Dostojevskog dospevali na film i pozorišnu scenu. Komad u produkciji Ruskog teatra iz Beograda izveden je i pred pirotskom publikom. U dvočasovnoj predstavi prikazana je drama zbog ubistva starice i njene sestre. U zapletu dobro poznato bekstvo i proganjanje, prožeto ženskom ljubavlju i požrtvovanošću. Ruski teatar u Beogradu okupio je profesionalce iz sfere pozorišne umetnosti koji su se potrudili da veštom glumom i dobrom režijom što bolje dopru do publike. Proces je veoma dugo trajao i baš smo ga temeljno radili. Pre svega ta neka misao koja njega vodi kroz čitavo delo, to smo najviše radili smo na tome, a onda sama igra, svako igranje je drugačije, to je interesantno. Nijedno nije isto, jedino je taj mizansen isti i sličan, a uvek nešto drugačije proradi u organizmu. Baš neverovatno iskustvo i veoma, veoma zahtevno, možda najzahtevnije nešto što sam uradio. Koliko god teško bilo, zaista, toliko je negde i prelako posle. Tako taj teret koji taj Raskolnikov nosi, i onda samo prodiše jednostavno. Eto, otprilike tako to negde izgleda. Reditelj je Daniel Kovačević, a dramaturg Zoran Kostić. Ovim komadom i premijernim izvođenjem minulog decembra Ruski teatar obeležio je dva veka od rođenja Dostojevskog. Meni se čini kako vreme prolazi, on je sve aktuelniji i aktuelniji. Kao i naši veliki pisci. Ljudi kažu publika voli komedije, publika, a evo ova predstava dokazuje da to nije tako, jer nama je bukvalno u Ruskom domu za dva sata nestanu karte za ovu predstavu, što je fenomen. Komad je rađen uz podršku Fondacije Ruski mir i Ruskog doma. Gostovanje Ruskog teatra u Pirotu organizovao je Dom kulture.